morning! Dobro jutro, dobar dan, dobro večer. Znate da ovaj moj kanal uvijek kreće upravo ovakom. Pošto ne editam sve videe po milioniti put, to već kažem, nije bitno. Hoću jednu stvar danas na brzinu. Pošto sam bolesna, ovaj virus me nikako ne napušta. Znači, verovatno mu se jako dopadam, pa... Ali napustit ću ja njega. Nema veze. I vi se sad svi pitate, a došli ste na kanal Daca60+, šta ja radim sa ovim šešerićem, sa naučarima i tako dalje, u sred ove zime, u sred ovog nevremena napolju i tako dalje. E, reći ću vam sad šta radim. Ali ćemo prvo, naravno, da skinem ovaj šešir. Kosu nisam mogla da operem, jer sam stvarno pod virusom i prosto nisam imala snage. Zamenit ćemo, naravno, ove naočare i jednostavno ću krenuti odmah, odmah da vam kažem zašto sam ja danas ovaj video za vas pripremila. Pripremila sam zato što 99% žena, ajde neću da kažem 99%, ali 90% žena na zemaljskoj kugli ima problem sa celulitom. I to, pazite, od devojčica koje imaju 13, 14, 15 godina, pa do nas koji imamo plus 60 i tako dalje. Da, ne pričam, to je jedan opšti problem koji napada žene, naravno, delom i muškarce, ali uglavnom žene. Ja sam, naravno, danas htjela da vam kažem zašto baš danas pričam o celulitu. Zato što baš danas, ne sutra, morate da krenete da razmišljate o proleću i letu od 2020. godine. Znači, još malo pa će 2020. godina i onda će jako, jako brzo doći april, maj, juni, a onda ćemo se mi svi pitati, ja vidi, ovdje imam celulita, ovdje imam celulita, ovdje imam celulita, šta da radim, brže bolje, trči po salonima, trči ovo, trči ono, radi ovo, radi ono, to je kasno. Devojke, žene, to je kasno. Sad krenite da razmišljate o tome i da koristite neke, evo kao što sam ja ovdje par stvari samo iznala, koji se tiču celulita i uopšte nekog zatezanja kože, pilinga i tako dalje, zato što je to potrebno upravo sada, ne kad dođe proleće i leto. Ja, iskreno da vam kažem, obzirom da sam se stvarno ceo život bavila celulitom, rekla sam već u prethodnim videima da sam držala salon koji se bazirao između ostalog svega što smo imali u salonu, ali jedna od glavnih stvari je bila upravo otklanjanje celulita. Imali smo nekoliko programa. E sada, ja hoću da vam kažem ono što vi kod kuće same možete da uradite bez da idete po salonima, bez da plaćate i tako dalje. Danas je jako teško, to su serije, znate, od po 10 do 15 tretmana svaki drugi dan, sigurno, pa onda jedna mala pauza, pa opet serija od 10 do 15 tretmana svaki drugi dan, zato vam treba vremena, zato vam treba auto, možda da odete do nekog salona, pa da parkirate, pa se vi iznervirate, nemate gdje da parkirate, pa nemate kroz ovu silnu gužvu, saobraćajnu i tako dalje. Zato vam kažem, možete za sebe nešto da uradite kod kuće. Ja sam u jednom možda od prošlih videa, što se tiče celulita, pomenula Kreuterhof, nemački. Ja nažalost ovdje nemam kutiju, ja sam je potrošila pa sam je bacila, šteta, ali to je jedan od najboljih preparata koje sam ja jako dugo koristila, lično, znači za sebe. U salonu su to bili neki potpuno drugi profesionalni, kako da kažem, preparati koji su bili stvarno fantastični, ali za jednu kućnu upotrebu Kreuterhof, nemački, koga imate da nađete apsolutno svuda sada, kutija košta oko 800 i nešto dinara, dugo traje, dovoljno je samo da ga dobro, dobro umasirate. Šta je jako bitno pre nego što uopšte krenete
sa ovakvim nekim mazalicama kao što sam ja ovde iznela jedan dobar peeling. Prvo ćete znači uraditi peeling celog tela, ali to jako dobro da bi vam naravno svi ovi preparati posle pomogli i na neki način mnogo, mnogo dublje prodrli u kožu. Naravno, nemojte se smijati pošto ja sam rekla, ja nemam nikakvo sponzorstvo od Evelina. Evo samo ću vam pokazati, ja sam znači pre neki dan kupila ovaj spojeni, znači bile su spojene u Viliju, dva seruma za skidanje celulita. Jedan je na bazi termo, znači on vas greje, i drugi je ovaj koji hladi. Oni su bili po ceni jednog. Znači, ja sam ova dva platila 799 dinara. Naletela sam verovatno zato što je zima, hladno, pa ljudi sada daju popuste za ovaj tip proizvoda, kao što su proizvodi za celulit. Tako da znate da su ova dva seruma meni jako pomogla letos, odnosno pred leto. Jedan sam koristila ujutru, drugi sam koristila uveče. Vi to ne morate da radite. Vi možete da koristite jedan dan jedan, drugi dan drugi. Bitno je da ga jako dobro umasirate kad se istuširate i kad naravno napravite peeling o kojem sam vam rekla. To je, evo, vidjet ćete, samo ću vam malo približiti 4D slim i tako dalje, da vam ne čitam sad, anticelulit, serum, kažem, jedan je na bazi grejanja, drugi na bazi hlađenja. Vrlo su prijatni kad se nanesu. Apsolutno nemate nikakva ona peckanja, ništa, ali oni su meni pred leto ove godine jako, jako pomogli. Ja sam uspela da skinem celulit sa stomaka sa ovim, da umanjim celulit na butinama, zadnjem delu, bokovima i tako dalje. Tako da znate da su ova dva seruma stvarno, stvarno, evo, jedan je čak od njih, evo dok sam ga potrošila, skoro da je gotov, jer ja o celulitu brinem stvarno cele godine. Ja ne čekam da dođe proleće, leto, pa da onda krenem sa celulitom, tako da, to je to. A što se tiče pomoćnih sredstava, masažera, ovog tipa, evo, pokazat ću vam. Znači, ovaj još probam. Još uvek je samo na probi. Čini mi se da je fantastičan. Ali vidjet ćemo o tome za jedno mesec do mesec i po dana. Reći ću vam šta ovaj divni masažer koji je i za lice, i za telo, i tako dalje, i tako dalje, i za ruke, i za... apsolutno za cijelo telo. I ovaj jedan moj stari masažer koji sam u jednoj sportskoj radnji kupila. Ako možete da vidite ove ovde, vidite, koji se okreću, sa kojim možete da masirate apsolutno celo telo. To možete nabaviti ili bar sličan, možda ne ovakav, ali su bitni ukoliko to radite, kažem, sami kod kuće. Bitni su masažeri ovog tipa da kad nanesete ove kreme, uzmete masažer i samo malo, naravno kao i ova četka o kojoj će biti reči, ovo je takozvana dry brush, odnosno suva četka za suvi peeling, koja je fantastična i ne samo za suvi peeling, nego objasnit ću vam kad budem pričala o njoj šta ona sve može da radi. To bi trebalo također da imate, ona uopšte nije skupa, možete da je pronađete i da kupite bilo gde. I ja vas molim,
Znači, molim vas da bukvalno danas, ne sutra, krenite odmah u akciju da razmišljate o tome, a u ostalom, tu su i praznici, tu su svi ostali, znači i Nova godina i tako dalje. Taj celulit mora da se konstantno drži pod nekom kontrolom, jer, naravno, ako ga ne držimo pod kontrolom, džaba nam. A ova stvar, vidite, ova stvar, to je voda, flašica koja pored mene stoji non stop. Ja pijem jako mnogo vode. Verujte mi, ukoliko ne pijete vodu 2 do 2,5 litre dnevno, verujte da ništa, apsolutno ništa nećete uraditi. Zašto? Zato što kad, naravno, vi izmrvite i usitnite taj celulit u sebi, on mora nekako da se izbaci. Kako će se izbaciti? Ukoliko pijemo što više tečnosti, odnosno što više vode, on će se što pre izbaciti. Tako da, žene, devojke, muškarci, pijte vodu non stop. Ja sam u salonu svojim klijentkinjama stalno pričala kad god smo radili anticelulit programe, molim vas, molim vas, molim vas, pijte vodu. Kaže, aman, nemoj da si dosadna više sa tom vodom, ne mogu da pijem vodu, moraš da piješ vodu, jer bez vode i bez tečnosti mi ne možemo da izbacimo taj celulit iz svog organizma. To bi bilo to za sada, ja nemam drugo šta da vam kažem, ako vas nešto interesuje, naravno, pitajte me dole, reći ću vam samo još jednu stvar. Ručna masaža, ukoliko neko može da priušti i da ide svaki drugi dan na ručnu masažu, ništa bolje od toga, verujte. Ručna masaža je ta koja toliko usitni i može da usitni celulit, da ga vi, naravno, što pre izbacite. Ja ovog puta neću pričati o vrstama celulita, o stadijumima celulita i tako dalje. To će možda biti u nekoj drugoj priči, ali u suštini to bi bilo to za sada. I ja vas molim, krenite danas. Nemojte da čekate sutra. Krenite odmah danas. Ljubim vas, vaša Daca. 60+, ako vam se dopalo, lajkujte, ako vam se nije dopalo, nemojte da lajkujte. Prema tome, vidimo se u sljedećem videu, o kome ću opet pričati o nekim drugim masažerima i o nekim drugim čudima koji isto mogu da pomognu također u izbacivanju celulita, o tom potom. Za sada, evo toliko. Ćao, ljubim vas.